Hrvatska je nastala kao odgovor raspada bivše Jugoslavije. Oni, i ja, i vi mora dobro da znate. Srbi su samo imali slobodu onda kada su imali državu. Kada nisu imali državu, nisu imali slobodu. Kada Srbi nemaju državu, onda budu svaljeni u jame Jasenovca, na druga stratišta gdje su pobijeni od Broda na Drini pa do Paga i drugih mjesta gdje je pobijeno po nekoliko hiljada ljudi i Srba koji su ubijeni samo zato što su Srbi i zato što nisu htjeli da prihvate tutorstvo. Samo sloboda je Srbima bila garantovana onda kad si imao državu. Zato je Republika kao država važna. Republiku Srpsku moramo, ona jeste država. Republika Srpska je u Dejtonski sporazum i Bosnu i Hercegovinu unijela svoju teritoriju, svoju efektivnu vlast. Imala je narod koji htio tu republiku. To su kriteriji za državu. To sam učio u školi. Tamo piše da postoje tri osnovna kriterija da bi se nešto nazvalo državom. A to je teritorija, efektivna vlast na čitavom teritoriju i narod koji hoće tu državu. Šta fali Republika Srpska od toga? Ništa. Imamo problem s onima koji ne žele da nas ide tako. A nama je dovoljna i Republika Srpska. Nismo za ono što jeste da je to. Ali nismo za to da neko kaže kako treba da nešto učinimo. Kako bi za 1000 godina nam bilo bolje? Ne, mi hoćemo bolje sada. A mi znamo da je najbolje kad imamo svoju republiku. I republiku zato smo da branimo. Narod Republike Srpske je složan. Ne damo 9. januar. Mi čestitamo od srca na ovakvoj jedinstvu, na ovakvoj odluci. Dakle, mora nekada da se pokaže to jedinstvo. Definitivno u ovom trenutku je pretpostavljam bilo to potrebno. U svakom slučaju, ljudi su odlučili da glasaju, da izađu na referendum, a rezultati, eto vidite kakvi su, 99,79% ljudi je reklo i izjasnilo se da želi taj 9. januar kao svoj praznik, najveći praznik. Na tome, još jednom sve čestitke zaista od srca. Bilo je puno polemike da li je to dobro, da li nije dobro, svako ima pravo da kaže sopstveno mišljenje i to su ljudi činili i prema tome, tu niko ništa nikome ne može da zamera. Zato sada ja kažem i već kažem halo nekome ko želi odmah da se uključi u ovaj program. Izvolite, dobar dan, dobrodošli. Halo. Da, čujemo se. Dobro jutro, poštovani Nešo, dobro jutro, Srbijo, Republika Srpska, svijetu i svi naši prijatelji u svijetu. Veoma sam ponosan, poštovani Nešo, da mogu i sa sjevera Republike Srpske, sjeverozapada, izmaglovite jutro, malo hladne, ali srčano tople. Juče smo imali referendum i dostigli smo ono što želimo. Žao mi je to, mnogi borci nisu, koji su izginuli, koji su bili još živi, a nisu ovo dočekali. Žao mi je moje majke, ona se veselila tome referendumu nakon Dejtonskog sporazuma. 10 godina nismo, nije se to uspjelo. Uspjelo se juče, poštovani Nešo, Srbija i Srpska idu naprijed. Moja želja je, ja nisam nacionalista, nisam nikad nikog uvrijedio u životu, nacionalnog demokrata, to je cijeli svijet će doći u tu nacionalnu demokratiju, to je jedini izbor za svijet, po mom mišljenju, ja tako mislim i mnogi oko mene, ali to je najmanje važno. Želim da vas pozdravim sviju, da pozdravim Rusiju, da pozdravim predsjednika Tomu Nikolića, Srbije koji nas je srčano podržao i nije bio protiv, ovi drugi koji se mislili nego buduće znaju da budemo jedinstveni i da dostignemo ono što želimo. Toliko od mene, danas ćete imati puno javljanja, toliko od Milana Bilbije, mog oca Nikole iz Niške glave i svih naših Mistodovaca koji su juče bili na referendumu. Hvala puno što ste se javili. Doviđenja. Doviđenja i do slušanja i eto još jednom vam se zahvaljujem što ste odmah ovako bili vredni, ažurni, pa ste se odmah uključili upravo o ovoj temi o kojoj pričamo. Ja čekam moju dragu koleginicu Tamaru Jurenić da stigne, ona je stigla i samo što nije tu sela. Znate, žensko, mora malo da se final look, što kažu, da se malo pogleda, da li to sve kako jeste, Boga mi jeste. I sada ovako, da pogledamo šta kažu stranci, šta kažu strani mediji kada je referendum u Republici Srpskoj u pitanju. Ima tu naravno različitih mišljenja i tu i opet kažem poštujem svačije mišljenje, svako ima pravo da ga iznese i oni to, jel tako, nešto dimice rade. To je pod brojem nula i nula je broj, pa sam ja to tako zapisao, krećemo od nule, a to je znači izveštaj iz stranih medija kada je referendum koji se upravo održao u Republici Srpskoj u pitanju.
uvertira u secesiju, prkos Sarajevu suprotstavljanje najvišim pravosudnim institucijama. Samo su neki od naslova kojima zapadni mediji opisuju referendum o danu Republike. Bez obrazlaganja suštine, mediji poput Washington Posta ocjenjuju da referendum predstavlja tek posredni rat između Rusije i Zapada, te da potpiruje etničke tenzije i strah od novog sukoba. Deutsche Welle u naslovu konstatuje da Srpska prkosi Sarajevu organizujući referendum i da mnogi smatraju da je ovo tek test za secesiju. Slično iz Srpske izvještava i novinar Turske državne televizije Ahmet Hamdi Šišman. Procjenjuje se da je ovaj referendum prvi korak ka narednom referendumu o cijepljenju, koji je Milorad Dodik obećao prošle godine na stranačkom kongresu, a koji bi se trebao desiti 2018. Britanski BBC u svom osvrtu spušta loptu navodeći da bi referendum mogao da bude tek mnogo buke ni oko čega, ali ne propuštaju da referendum nazovu provokacijom. U sličnom tonu nastavlja i Reuters koji navodi da se Republika Srpska suprotstavlja najvišim pravosudnim institucijama u Bosni i Hercegovini. Austrijski mediji sa posebnom pažnjom prate tok referenduma. Ja mislim da sve te tenzije suštinski na kraju krajeva su bili nepotrebni. Zbog dva razloga. Prvo, to je deo i političke igre i političke kampanje za lokalne izbore. New York Times preuzima vijest agencija Associated Pressa baš kao i britanski Independent, upozoravajući da referendumom Republika Srpska rizikuje zapadne sankcije, ali i krivični progon svojih lidera. Radio Vatikan je neuobičajeno neutralan o pitanju referenduma, konstatujući tek da međunarodna zajednica pažljivo prati njegovo održavanje. Referendum se pažljivo prati i u Hrvatskoj. Ovaj referendum izazvao veliku zabrinutost iz ovog što sam ja danas vidio u Banja Luci i drugim mjestima u Republici Srpskoj. Ljudi su uznemireni. Ruski mediji detaljnije od kolega sa Zapada izvještavaju o referendumu. Agencija RIA Novosti tokom cijelog dana objavljivala izvještaje o toku glasanja, a prethodnih dana i informacije o pripremama za referendum, ali i o susretu predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika sa ruskim liderom Vladimirom Putinom. Tako misle strani mediji i eto vidite, neki misle ovako, neki misle onako i svako piše ono što misli. E sad, koliko su nezavisni, to je na vama da procenite. Ćao. Ćao. Tamara Jurinić, vidite, mi smo kolege pre svega, a u svoje vrijeme, tamo 2014. godine, smo također radili zajedno ovu istu emisiju, s tim što si ti tada imala jedan svoj kutak, jedno svoje ćoše, i kasnije iz toga proizilazi nešto daleko ozbiljnije, što se zove sad pravom u centar. Jeste, ali ajdemo da... Ja se slažem da se malo podsjetimo prvo? Jo, slažem se. To nisam, ja mislim da nisam ni ja to nikad gledala. Nisam, pazi, ja meni to više palo na pamet da vidim da li to ima na YouTube, da li su tada još dizali, jesu, ima to i to čak neki jedno, nego kao mogu sam da biram. Ali ovo mi je bilo vrlo važno, recimo baš ovaj segment, zato što pričamo o nečemu što je tada bilo loše, ali u svemu lošem ponekada se nešto izvodi dobro. Ovdje se izrodilo nešto mnogo dobro. Ajde da vidimo. Ne pogađaš, ne pogađaš. Ajde, ne. Pa i ne moraš da pogađaš. To je broj, ja ovako funkcionišem, broj dva, Tamara i ja u jednoj epizodi ove iste emisije, ali boga mi prepune. Tri godine. Ajde pogledamo. Sada nam je pomoć najpotrebnija. Sada bi trebalo da se pokažu prijatelji, mislim na druge zemlje, na zemlje okruženja. One su ove sveći iskazale, stigle je pomoć iz Slovenije, iz Bugarske. 11 nekih specijalnih vozila, cisterni, tako, iz Bugarske stiže. Ispiranje ulica, koliko sam shvatila, i uopšte čišćenje, sanaciju terena. Tačno, tako. Onda je Ali stiže još 11. Je tako? Da, to je Titanas, to je tako se zove. Ali to je privatna firma iz Bugarske. Ja to ne znam, ali znam da to stiže iz Bugarske. Privatna firma Titanas, poslali su 11 i šalju sad još 11. Bravo, imate li još neku priču u tom smislu? Slovenci su nam pomogli, jel da, čak vojskom njihovom. Ali po meni je najbolja priča ovo kako se ponaša većina ljudi u ovoj zemlji. Znači, beskreno sam zahvalna svim zemljama iz regiona i svim zemljama i pojedincima koji su dali tu veliku pomoć i pomogli na sve načine. Ali ovo koliko pomažu građani, koliko su se svi ujedinili, koliko smo svi nekako dišemo na isti način. Pogotovo mladi, koji prednječe o tome. Da, i pri čemu, prošli put, kao da smo na neki način najavili to, pominjali smo radne akcije. Jesmo, mi smo učinili čitavu emisiju o tome. Ovo što sam ja gledala ovih dana na televiziji, što sam videla kad sam odlazila
u centre i u Krupanj. Ja sam potpuno oduševljena. Potpuno su me razuverili ono što smo pričali prošli put. Ja sam izrazila bojazan da današnja mladost ove zemlje nije raspoložena da pomaže drugima u toj meri kao što je to bilo nekada i da ne bi za opšte dobro ni dali svoju snagu, ni svoje vreme za one brigadirske značke o kojima smo pričali, ali mnogo sam pogrešila. Većina mladih ljudi me je vrlo, vrlo prijatno iznenadila. Ona mladost, ona lepota, ona energija, pa svi oni mogu da sede u kafićima i piju kafe, a svi su došli tamo, čak ni značke te ne dobijaju, nego samo zahvalnost tih ljudi kojima pomažu, što je verovatno i najveća nagrada kad se bavite humanitarnim radom. Tako da potpuno sam, ako je išta moglo dobro iz ovih ružnih stvari sa poplavama da se desi, to je ovo što gledamo proteklih par dana u smislu karaktera, ponašanja, vaspitanja jednog, to su sigurno doneli iz kuće. Nije ih ulica naučila da se tako ponašaju, nego njihovi roditelji. Komentar. Kako ti se... Slažem se, jeste ta mladost. Što si ti rekao malo pre, dugujemo im izvinjenje. Za možda manjak vere, možda za manjak vere u tom trenutku, ali eto, oni su nas demantovali na jedan najbolji mogući način, svojim delima, svojim odnosom prema tim ozbiljnim stvarima i ozbiljnim okolnostima u kojima smo se tog momenta našli. I evo, javno obećavam u svoje ime, a čini mi se i u tvoje, da više nikad nećemo postaviti pitanje naše omladine, njihovog kvaliteta, njihovog vaspitanja i svega onoga što oni u svom srcu i u duši nose. Jeste, nose oni u džepovima mobilne telefone, u torbama nose laptopove i tablete i onda smo mi pomislili, je tako, delimo isto mišljenje. Da su možda u tom smislu se malo zaneli, zanela ih svetla velikog grada i ovih tehnologija, ali u biti su oni ono što treba da budu. Činjenice govore također s druge strane zašto ta skepsa, zato što neke analize ovih ljudi koji dolaze ovdje iz sveta sporta stoje, a i zdravstveni radnici kažu 40.000 pokreta manje nego pre 30 godina ta mladež danas ima, to jest nema. I onda su svi zabrinuti i onda dolazi do različitih tih nekih fenomena i u zdravlju i u ponašanju i u izgledu ako hoćeš, kako god hoćeš. I onda, naravno, se onda javila skepsa, a šta sad, i kad se desila ta poplava užasna, onda su oni nazde. Onda se desilo da su se malotili se lopate, kakvi tableti, kakvi mobili. Ali ovo što si malo prenaveo, to je statistika. Jeste. I ovo što smo rekli pre toga da izgledaju drugačije, da su se u nekom smislu promenili u toj nekoj svojoj spoljnoj manifestaciji, to je opet naš problem što sudimo sadržaj prema pakovanju. Tako da u tom kontekstu ne treba da se bavimo statistikama, treba da verujemo da smo u svojoj suštini ostali ono što treba da ostane. Zapamtit ću ovo, sadržaj prema pakovanju. Da, da. Sviđa mi se. Lepo si to rekao. Neko se javlja, Tamara, da čujemo ko. Halo? Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, da se čujemo? Da, da, sad se čujemo, izvolite. Pozdrav naši gosti. I kad je reč o mladima, ja mislim da mi imamo divnu omladinu, divne mlade ljude. Drugo nešto, ne znam da li pratite, zadnjih 20 godina je porasao procenat visoko obrazovanih mladih ljudi u Srbiji. Porasao je procenat negdje za 12%, ali, nažalost, taj procenat nam odlazi. A nešto, nešto je problem broj. Problem svih problema u Srbiji je taj što naši penzioneri, počev od vojnih lica koji imaju penziju 60-70 hiljada pa do funkcionera, direktora, bivših komunističkih partijskih komesara koji imaju penzije 100-120 hiljada, oni rade. Oni primaju penziju i rade. Oni imaju primanja preko 200-300 hiljade. A mladi ljudi nemaju posao i prinuđeni su da beže iz ove zemlje. Mi na tome treba da poradimo nešto. Treba da dovedeš ljude koji su odgovorni za takvo stanje. Zašto nam mladi odlaze? Problem svih problema. Čekajte, čekajte. Dajte mi predlog. Konkretno ja ću da zapišem. Koga mislite da dovede ovo? Koga mislite? Da, vi kažete. Koga mislite da je to merodavno? Koga da prozovemo? Počeo od Vulina, na primjer. Vulin? Da. Dobro, a onda još? Pa Vulin, pa imamo problem u zdravstvu, pa imamo problem u prosveti. A pa imamo puno problema, ali sad ćemo... Onda da pozovete kompletnu vladu. Da pozovemo, da napravimo sednicu vlade u studiju naše televizije, možda bi mogli se organizuje. Nešao. Hvala, malo se ne šalimo ovog puta. Nešao. Molim. Samo još nešto mogu da kažem. Pa naravno. Pa veliki problem, evo čujemo sad, ovo povećanje starosne penzije,
Pa to je strašno. Pa biće, kaže, morat će da se ispuni kvota koja vlada u Evropi 68 godina. Pa šta to znači? Da mi treba penzioneri da radimo, da idemo u penziju u grobu, a mladi ljudi su bez posla. Pa to je najveći problem. E pa dobro, sad smo, shvatili smo poentu vaše priče. Gospodine, imamo priliku da o tome pročeskamo malo i sa našom gošćom. Iz nekog možda pravnog, ajmo, s pravom u centar. Zakonske odredbe su mahom generalne, a ne pojedinačne i ne odnose se na konkretne slučajeve. Ovo što je gospodin malo pre rekao da se 68 godina neko treba da radi, postoje sjajni pojedinci sa 68 godina, sa puno energije, vrlo vitalni, vrlo zdravi i oni kao takvi nemaju problem sa tim da rade u 68. godini. Takođe, nečije zdravlje je narušeno mnogo ranije, pa već od 55. ima problem da ispuni tu kvotu. Kada radite jedan propis, imala sam prilike da se bavim upravo time. Upravo time. Kada se radi propis, vi morate da se bavite globalnim, a ne pojedinačnim. I ne postoje zakonske odredbe koje kao takve su jednako dobro i kvalitetno primenjive na sve, ali ako mi kažemo da je životni vek u Srbiji svakog pojedinca u proseku 75 godina, onda sa tog aspekta nije neočekivano reći da taj neko treba da radi i u 65. i u 66. Drugo, nemamo mi problem, ne treba da se bavimo samo posljedicom. Naša posljedica je da naši mladi ne rade. Treba se bavimo uzrocima. Također, gospodin je naveo jedan podatak, 12% više visokoobrazovanih. Ja bih vrlo dovela u pitanje kvalitet tih 12%. Pod broj 1, akademske studije su danas neuporedivo pristupačnije nego što je to nekada bio slučaj, a o tome kakvi su kriterijumi na pojedinim akademskim studijama, ne bih sada da komentarišem. To je druga tema. Mnogo mi je žao, da je sada ne širimo, mnogo mi je žao što smo na neki način obezvredili akademizam kao pojam, što smo ga doveli na nivo da uz kupovinu bureka i jogurta možemo u ovoj zemlji da kupimo i fakultetsku diplomu, pa zbog takvog odnosa prema stvarima mi postavljamo pitanje svih akademskih građana, pa nam je bolje da se držimo stare, kvalitetne one garde, nego da rizikujemo sa mladima, tako da je po meni problem u uzroku, a ne u ovoj posljedici koja tako simptomatično nadolazi u nekim talasima svake decenije. Mi smo u sve većem problemu što se tiče kvalitetnog i stručnog kadra. Ono što je stvarno kvalitetno nam ode u inostranstvo, ono manje kvalitetno ostane nama da se njime bavimo, onda se mi odlučimo da nam je bolje da nam rade ovi što su završili ranije, jer imamo više pouzdanja u njihovo znanje i iskustvo i to je jedan začarani krug iz kog ne možemo da izađemo iz rikverca, nego da se postavimo u prvu brzinu, da krenemo iz početka, pa da onako sistemski rešavamo stvar. Prvo da rešimo te mlade, pa da rešimo taj deficit u pitanju zaposlenih i nezaposlenih, da otvorimo nova radna mesta, da prosto pružimo priliku da ovi mladi stasaju, pa da ove stare možemo da penzionišemo i sa 60. Na pravi, zaista da ljudi odmaraju, da se šetkaju, da uživaju, da ne ustaju rano. Znate koliko ima ljudi koji će nam se možda i danas javiti pa će reći, a što ja sa 60 idem u penziju kad ja mogu volu rep da iščupam i toliko znam. Je li tako? Znači imamo i drugačije pobornike drugačijih mišljenja. Mogu volu rep da iščupam. Pa jeste, to se tako kaže. Ja to tako zaista kažem, pošto sam u toj situaciji o kojoj ti pričaš. I što da vas penzionišemo? Pa evo, zašto mene da penzionišemo? Pa ozbiljno. Ajde sada vi, neko čeka, izvolite da ne čekate, izvolite. Dobar dan, Nešo, Vera sa Dušanovca. Puno pozdrava mojoj miljenici Tamari Jurinić, koja je s pravom u centar mu oduševila. Puna elana, puna elokvencije, puna znanja, puna harizme. Svaka vam se, Tamara. Oduševljena sam vašom emisijom. Kvalitetni gosti su kod vas i par puta sam se javila u vezi nekih mojih problema, nećemo o tome. Nego da kažem za gospodina koji se javljao i rekao je za penzionere koji ima 120.000, 60.000 penziju, imam 33.000 penziju i primorana sam. Već nedelju dana radim nešto što sam primorana. Ali nije mi teško sa 60, sad ću u sredu 65 godina da napunim. Ja se osjećam kao da imam 40 godina. Dobila sam lepu boju. A ovi mladi, žao mi je što to kažem,
Ja imam dve ćerke, jednu od 39, jednu od 32 godine. Imam četiri unučeta, ali znate šta, nešto, mladi ustaju pola dva. Žive noću. Voze besna kola. Hvala gospodinu Glavašu što je na Dušanovcu uradio ono što sam ga zamolila. Puno, puno ga pozdravite, jer nemam mogućnosti od 10 do 12 da, sada, jedino ponedeljnikom Dušanovca. I vi se onda javite, da, shvatio sam. Tako da, Vera sa Dušanovca, što ste se javili i što ste uzeli učešće u ovoj našoj priči, ovo je zajednički projekat. Svaka živa emisija je zajednički projekat sa našim gledalcima, gledateljkama. Pretpostavljamo smo tu u sličoj priči bili. Evo ovo što si ti pomenuo malo pre, što si rekao, evo da odstupimo od onoga što smo zamislili. Pa meni se to dešava redovno. Ja napravim neki koncept i sad hoću da vodim emisiju u jednom pravcu, jer mi je ideja da počnemo od tačke B, a dođemo do neke, od tačke A dođemo do neke tačke B. I onda naši gledalci svojim pitanjem i svojim učestvovanjem u emisiji potpuno promene pravac, ali mi nikad na kraju balade ne bude žao, jer suma sumarum, tu smo zbog njih. Suma sumarum, da ne želimo njima da napravimo ugođaj i da ne želimo njima da poklonimo to vreme, verovatno bismo ovo što danas radimo radili u našoj dnevnoj sobi, pričali privatno, a ne ovde u studiju. A sad pričamo neprivatno. Izvolite, jeste. Halo. Halo. Izvolite. Halo. Da, čujemo se, izvolite, u programu ste. Da, emisiju ovu. Halo. Pa halo, izvolite. Za emisiju ovu na televiziji Happy. Naša. Naša? Da. Ajte. Da. Halo. Pa, to smo čuli, ali sad vi kažete... Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Ja vas pitam, ovu gospođu ili gospođicu. Pa, pitajte, ali mnogo vremena nam odlazi na ovo. Evo, sad ću da je pitam, kako ona misli da čovek, na primjer, građevinski limar, može da radi do 65. godine, koji je radio 40 godina, razumeš? Razumemo. Pa nema prava nikakvo. Naprimjer, radio sam punih 38 godina u firmi i posle toga povredim se. I sad sam na birovu rada, da li će me neko posle primiti ili ne. A 45 godina, naprimjer, to je opasan posao i vrlo zajeban. A ona kaže da neko može da radi do 65. godine. Pa neko! Neko, ne vi. Da. Neko. Rekla sam neko. Recite mi, odakle zovete? Ja zovem iz Beograda. Iz Beograda zovete? Znači, ona može, mogu po kančalarima i 100 godina da radi. Slažem se. Da, a mi po gore, rudari, limari, bravari, koji smo izloženi velikom naporu, treba da radimo do 65 godina. Apsolutno se slažem da vi treba da radite kraće. Vaš posao je prosto takav da... A što niste onda donijeli zakon da se radi kraće? Nego ste dali da crknemo gore na krovu, da padnemo... Čekajte, nemojte dali, niko nije ovde u svi... Ja bih volao da sam u situaciji da možete to mi kažete, ali nisam u vladi, ne pravim zakone, nego radim ovo ovde što radim, isto kao što ste vi radili ono što znate. Prema tome nismo mi ti, ni Tamara, ni ja koji krojimo... U tom smislu sudbinu vas i bilo koga drugog. Ne predložite, dođete s vamo, znači čitavog života dok ne umreš moraš da radiš. Samo treba nam još iskopati grob i sahraniti nas, razumeš? Koja mi prava ima? Nikakva. E, dobro, jel možemo sada da damo Tamari Jurinić reći, da čujemo šta ona misli o ovome što ste... Neka ona samo ide u kancelarije, neka te zaposli, a nas neka ostavi na miru i da radimo 40 godina ako što se radilo. Ajde, nemojte samo da ste ljuti, prijatelju moj, dobili ste šansu da pričamo, a ne da se svađamo. Ajde, hvala vam puno na uključenju, da čujemo Tamara, čovjek je kivan. Ajde da vidimo prvo da li ima razloga da bude kivan. Apsolutno nema razloga. Malo prepočela sam rečenicu sa zakon je generalan, ne odnosi se na individualne slučajeve. U ovom konkretnom slučaju, kada se rade poslovi koji su opasni po život, opasni po zdravlje, opet krećemo, ajmo na uzrok, pa dajmo tim ljudima beneficirani radni staž, pa će oni kroz kalendarskih 40 godina ispuniti zakonsku kvotu da je to 45 po novom zakonu, je li tako? Pa tako, ali... Znači, individualizacija, ne možemo reći da je, upravo je gospodin, pa nije isto da li sedim ovdje u studiju i pričkim i govorim o nekim stvarima šta mislim ili se popnem na neki limeni krov na 6. spratu i radim na 45 stepeni. I može tako. Ne znam zašto se gospodin u tom mom izlaganju
izlaganju uopšte osetio prozvanim. On je ljut generalno. Tako, on kao takav, i ne samo on, nego sve profesije slične njegovoj, treba da imaju beneficirani radni staž, tačno, treba da imaju više godišnjeg odmora, treba da imaju veće naknade za svoj rad, ali treba da imaju bolje socijalno osiguranje. On ne treba da ima samo socijalno osiguranje kao mi, da kad se razboli može da ode kod lekara, nego treba da ima banjsko lečenje minimum jednom godišnje u trajanju od tri nedelje, gde će da se rehabilituje od napornog rada kom je izložen. Tačno. Tako da nema razloga, gospodin, naročito na nas, da se ljuti. Pa to sam i teo da kažem. Pa mi smo apsolutno na njihovoj strani. To i u tom smislu nema nikakve nedoumice. Ne, on je krenuo ono, zašto ste vi onda? Nismo mi, da, gospodine. Nismo mi, pa mi smo uvijek na strani radnika. A to je sve jedno vrzino kolo, znate. Treba da budemo ljuti na one koji su decenijama urušavali ovo društvo i doveli nas na rub očaja i onda sad treba ni iz čega napraviti nešto, ni iz čega napraviti pare, ali ne štampati pare pa da kažemo imamo neku lažnu sreću kratkoročno pa da se još više uglibimo i zaglavimo u tome, nego da se sada razdravim neke, o tome pričamo, da se ti mladi zaposle, da oni krenu da rade, da vi onda možete da lepše živite, da zaradite, da ono što ste zaradili možete nekako da... Za ovakve pozive, kao što je gospodin sada naveo, ajmo to. Ne samo da bismo skratili taj potreban formalni uslov za penziju, nego kažem bi dodali, ja da se i bilo šta pitam, kao i ti, dodala bi mi banjsko lečenje i drugačije socijalno osiguranje i svašta nešto što im je važno da oni očuvaju svoje zdravlje. Tako da, gospodin, najmanje na nas treba da se ljuti. Zaslužili, jesu. Jesu, apsolutno. Nema spora. I potpuno se slažem sa njim. Nije isto sedeti u kancelariji, sedeti na limenom krovu ili kuvati ručak. Znači, potpuno su različite stvari. Vi, izvolite. Halo. Izvolite. Dobar dan. Nešto, htio sam vašoj gošći vama da postavim jedno pitanje. Izvolite. Imam primer, eto, za omladina neće da radi. To je 90-100% sigurno za te plate od 35-60 hiljada, ali ima ljudi koji su otišli u penziju, imaju penziju, dajem primer kod mene, po 50-60 hiljada. I ugovor o radu imaju. 50-60 hiljada, jer zato što je njen muž na nekoj funkciji, a tu je taj njegov direktor prijatelj, i onda dovedu njih. Ljudi koji imaju, ja imam drugara koji je otišao u Nemačku, Mercedes radi. Sa 8 razreda škole postao je šef zamenjača za Mercedes radi. Dobro. Za omuk majstor. I šta je ideja vaše priče? Da omladina ne želi da radi za male pare, je li to? Da, da. E, da. Dobro. Dobro. Ima i toga, verovatno. Ali ima ljudi koji hoće da rade, ali ne mogu... Halo? Da, zanimljuju samo odakle zovete. Iz Beograda, iz Zemuna. Iz Beograda isto, bitno mi je ovo da znam. Zato što znate kako i od sredine do sredine se javljaju ljudi, pa i tu postoji različita mišljenja i u tom nekom geografskom smislu. Nemojte misliti da ja to pitan tek tako i da pitan kako je vreme, tek da bih pitao. Ne, ima tu razloga zbog čega postavljam takva pitanja. Hvala vama puno, shvatili smo poentu vaše priče. Tamara, ovo mi liči na ono kad smo sarađivali pre 2-3 godine. Jeste. Nismo dotakli sada ono zbog čega si došla. Dotaći ćemo i to, ima vremena. Ali evo, opet ista stvar. Ono što je zajedničko svim pozivima koje smo imali od kada sam ja ušla u studiju je individualizam. Ovo je individualan primer. Od slučaja do slučaja. Drugo, opet taj globalizam sa stavom neće mladi da rade, to je 100% tako, neće za te male pare. Puno ljudi ima, prvo, šta su danas male pare? U današnje vreme, to je toliko individualno šta je kome malo, a šta je kome dovoljno. U sopstvenoj porodici, izvini, imam primjer da deca rade za mnogo male pare. Zato kažem šta su kome male pare. Znači, i to je individualna stvar. Kada nemate ništa i 25.000 dinara što smatra malom platom je više od nula. Druga stvar, suštinski posmatrano, ne možemo preko noći da rešimo sve stvari. Ljudi, nama se problemi gomilaju 30 godina. Znači, nama treba dobra vila, ne treba nam premijer. Nama treba dobra vila da dođe da nas pukne sve nekim čarobnim štapićem i da nas restartuje. Ovo što se danas radi, znam da ide mnogo sporo, znam da ljudi očekuju brže rezultate, ali evo, svako od nas nek bude dovoljno pošten prema samom sebi, ne mora prema nama. Pa ne kaže da je na mestu tog premijera, predsjednika Republike, predsjednika vlade, šta bi on to pa uradio preko noći. Svi smo mnogo pametni dok sedimo kod kuće, pričamo neke neobavezne priče. Treba se uhvatiti u koštac sa problemom. Uopšte ne branim premijera, niti stajem na bilo čiju stranu. Pričam realno. Kad vam se kuća prlja 5 godina, pa ne možete da je sredite za jedan dan.
Zamislite ceo jedan sistem koji je urušavan 30 godina. Pa mi ako za 15 budemo na zelenoj grani, mi treba da pevamo. Pa to rekao. Isto. Pa kad, samo malo logike i malo pameti, ne treba tu mnogo. A sad vi, šta vi kažete? Dobar dan i odakle zovete? Izvolite, čujemo se. Ako se čujemo, ako ste imali strpljenja, jeste, ako niste, onda idemo dalje. Onda molim režiju, prvi prilog tiče se emisije Pravom u centar. Radi se o imovini, otvaranje, dakle, druge sezone. Prva emisija druge sezone. Ajte. Eto, upravo to jedno dete koje radi ovako iz porodice pripremilo ovaj prilog. Ajde. Ali imamo tih primjera, svako može da se nađe u ovoj priči, u ovim pričama koje ste do sada vi pričali. Ajmo sada da pogledamo... Evo kako smo otvorili drugu sezonu, Pravom u centru. Tako je, malo da se fokusiramo na rad naše koleginice Tamare Jurević. Ajde. Poštovani gledalci, dobroveče. Bez obzira na vašu starost, na vaš pol ili na vaše zanimanje, svi smo u jednom trenutku u istom statusu. Svi smo u nekom trenutku potrošači. Zato je naša večerašnja tema zaštita potrošača. Dobro mi došli u Pravom u centar. Ajmo, imamo još jedan prilog. Ajmo, nismo pogodili, nije niko kriv, tako je označeno, ali ajmo sada, imamo tri takva, pa ajmo drugi. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate još jednu emisiju Pravom u centar. Ovo malo pre što smo slušali bila je jedna kratka retrospektiva naše prošlonedeljne teme. Naša nova tema za večera su obligacioni odnosi, izvori obligacionih odnosa i nastanak obaveze. Više o temi u našem uvodnom prilogu. Dobro mi došli. Iz trećeg ubadamo imovinu 100%. Znači tema priloga... Poštovani gledalci, dobroveče. Od večeras nova sezona emisije Pravom u centar, već druga po redu. Tokom letnjeg perioda nadam se da ste se odmorili, možda ste nas se malo i uželeli. Mi vas svakako jesmo, zato za večerašnju emisiju spremili smo jednu sjajnu temu koja je do te mere široka da sam potpuno sigurna da svako od vas ima bar neko pitanje iz iste. Više o našoj uvodnoj temi u uvodnom prilogu. Dobro mi došli u Pravom u centar. Čuli ste. Naša večerašnja tema je imovina i zaštita imovine, a moj večerašnji i vaš večerašnji gost je advokat Ivan Simić. Ivane, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala, da kažem, na ukazanom poverenju. I jel imam čast da premijerno sa vama otvorim vašu novu sezonu? Da, i čast je svakako i moja. Tokom prošle godine prošli smo neke razne teme, jesmo se u više navrata bavili i imovinom, ali ne postoji bolji način da počnemo novu sezonu nego sa onom temom koja je bila najgledanija, najkomentarisanija i čini mi se najinteresantnija. Imovina kao takva, mogli bi da počnemo od toga šta bi ona predstavljala nekom užem, šta u širem smislu i ko su to subjekti koji mogu biti vlasnici imovine? Pre svega, verujem da je svaki od naših gledalaca, barem jednom u svom životu, imao nekakav imovinski problem. Možda on nije bio, da kažem, krupnije prirode, ali se svakako suočio sa nekom vrstom, da kažem, potrebe da zaštiti svoju imovinu. Šta je imovina? Imovina jeste sve ono što predstavlja, da kažem, neko naše vlasništvo. Da ne bi opterećavali gledalci, da kažem, teoretski se bavili time šta je imovina. Imovina je sve ono što mi posjedujemo. Bilo da je to, da kažem, neka nepokretnost, bilo da je to, da su to neke pokretne... Da, na to najčešće pomislimo kada govorimo o imovini. Da, pokretne stvari, vozila, automobili, bilo da su to neke, da je to pokućstvo. Pa do toga, do udjela, na primjer, u privrednim društvima. Kada kažem udjel u privrednim društvima, jesu, da kažem, vlasništvo jednog fizičkog lica, da kažem, u nekoj firmi. Pa te on može i kao osnivač ili eventualno i nekim drugim pravnim poslovima, odnosno nasleđem, da stekne, da kažem, udjel u privrednom društvu. Tako da i to predstavlja imovinu. Kao i ono što je rečeno u uvodu u naš večerašnji razgovor, a to je da to su neka prava intelektualne svojine, i neka industrijska prava i druga, da kažem, prava koja možda nisu toliko široko zastupljena, ali
takođe predstavljaju imovinu jednog bilo fizičkog, bilo pravnog lica. Shvatio sam, javljeno da imamo uključenje, ovako vas molim samo sekunda, nešto malo se posvetimo ovom radu. Milion, kad je pravo u pitanju, dakle i ovde smo to demonstrirali u svoje vreme pre nekoliko godina, kad smo sarađivali u okviru emisije Uz jutarnju kafu, gde si ti imala svoje generalne ćošće svaka nedelja. Jeste. Toliko o tome. Ali sada, od tada do tada postoje neka, nešto što bi Damir rekao, evolucija u celoj priči, pa je to sve evoluiralo u jednu sobstvenu emisiju, direktnu, i sada malo o toj priči, molim. Imala sam tu ja jedno dve godine ozbiljnog kaljenja kroz emisiju Za Beograd, gde sam upoznala užasno puno ljudi, gde sam puno sam naučila boravkom na našoj televiziji od svojih kolega, od svojih gostiju i uopšte svih ljudi sa kojima sam dolazila u neposredan kontakt. I posebno dve godine tog zajedničkog rada, u nekom trenutku smo došli na ideju, razgovarala sam sa gospodinom Zoranom Bašanovićem i on je u jednom momentu shvatio da ja možda imam jednu atipičnost kada su voditeljke u pitanju, a to je da imam i taj pravni fakultet i da se bavim 22 godine pravom i da ne bi bilo loše spojiti sada moje iskustvo iz voditeljskog posla sa svim tim znanjima i iskustvom koje ja imam iz ovog mog drugog dela života koji se odvija van kamera, a nije ništa manje interesantan i zanimljiv. I onda smo došli na ideju da napravimo emisiju Pravom u centar u kome ću ja kao voditelj razgovarati sa raznim stručnjacima iz oblasti prava, ali na neki način dati i sobstveni doprinos cijeloj toj priči. Tako da je Pravom u centar, to je neko moje more i tu se jako dobro osjećam. Otpatila sam ja za Beograd, vezala sam se ja tu i za ljude, i za goste, i za saradnike, ali ostala sam u istoj kući, što je meni mnogo važno. I ovo je nekako ta moja priča, ja se tu osjećam mnogo dobro i jako mi se čini da smo korisni. Ta upotrebna vrednost svega što radim je meni presudna. Ako smo za ovih godinu i po dana koliko ide Pravom u centar jednom čoveku pomogli da reši problem ovako pro bono na osnovu njegovog uključenja u našu emisiju, ja sam već zadovoljna. A potpuno sam sigurna da ne govorimo o jednoj osobi, potpuno sam sigurna da je mnogo više njih uspjelo da se sa nama... Tiču se mnogih ljudi, ne samo jedna. Mi inače gledamo da ne subjektivizujemo i ne individualizujemo, nego da na osnovu onoga što nam sugerišu gledaoci kroz pitanja, kroz neke poruke koje nam šalju na našu Facebook stranicu, biramo teme za sljedeću nedelju. Tako da ovo do sada što smo imali, verovali ili ne, svako u jednom trenutku u ostavinskom postupku, ili kao naslednik ili kao ostavilac. Svako od nas ima neko pitanje vezano za imovinu, vezano za brak, za porodicu, za starateljstva, za izdržavanja. Gledamo da budemo opšti i da se tim opštim pričama pomognemo što širem krugu ljudi. Ipak, kada sada malo razmišljam sve o tome, koje su to bolne tačke, generalno gledajući, šta je ono najčešće što ti što... Legalizacija. Legalizacija. To smo pričali još kad si gostovala u kafu. Jeste, što nije ni čudno, u ovoj zemlji postoji 1.500.000 bespravno sagrađenih objekata, to je 1.500.000 ljudi, na nas ukupno 7 miliona, znači da otprilike svaki četvrti građanin ima takav problem. Ako gledamo statistički, osim ostavinskog postupka u kom, kao što rekoh, u svakom trenutku neko od nas se nađe na ovoj ili onoj strani, to je takođe jedna od sigurica varijanti da u tome budete. Jer ako ste kupili legalan objekat, možda ste nešto dograđivali, rekonstruisali, adaptirali, sanirali. Tako da svi imaju neka pitanja vezana za legalizaciju, svi imaju pitanja vezana za imovinsko-pravne odnose, jer u nekom trenutku nešto poklanjaju, kupuju, stiču, otuđuju, kako god. To je nešto najčešće. Ali evo recimo ja sam bila jako iznenađena, ima užasno puno zainteresovanih gledalaca za akcije, zato što u ovoj zemlji ima jako puno malih akcionara, to su one podele besplatnih akcija onim emisijama kada su išle vezano za NIS, vezano za druga privredna društva i državna preduzeća. Tako da kad smo radili tu emisiju, bio sam bila prilično iznenađena, nama se telefon, nama se centrala usijala. Jako puno ljudi nas je zvalo jer oni ne znaju na koji način da barataju svojim akcijama, niti koja je njihova tržišna, ni upotrebna vrednost. I taj dan vidim da smo pogodili u centar, baš smo uboli sa temom. Baš pravo u centar. Ajte vi sada, dobar dan, malo sam vas zadržao, ali nadam se da mi nećete zameriti. Izvolite. Pozdravljam dvoje voditelja, izuzetnih voditelja. Svako od vas vodi na svoj način, ali ste oboje elokventni, oboje ste stručni i pogotovo slušam stalno emisiju u centar, a kao i nešnu emisiju. I mislim da novinar
voditeljka Tamara dovodi izuzetne goste, izuzetno stručne goste i vrlo, vrlo fino, vrlo elokventno sarađuje sa gledaocima i upućuje ih da postavljaju prava pitanja. Zato kažem, gledam i mnogima je pomogla. I toliko o voditeljima. Slažem se s onim gledaocem, ne mogu penzioneri da rade po ugovoru na delu. Koji je to ministar koji to dozvoljava? Ko je zadužen? Ja mislim ministar onaj Vulin. Zašto penzioneri zauzimaju mladima mesto? Zato što imaju veze, rođake i tako dalje. I ne mogu da shvatim da negde u nekoj pošti sedi neki stražar tamo ili neki vratar koji ima 85 godina i zauzima mesto nekom mladom i šta ja znam. Treće pitanje, Glavaša za gradonačelnika. To ponavljam stalno kad se javim u emisiju. Nisam vas ovo zarazumio. Glavaš za gradonačelnika, slažem se. A, to vi predlažete, ja sam mislio da imate pitanje da preko Glavaša pitate gradonačelnika. To ja predlažem. A, to vi predlažete, pa dobro, možete vi to i... Zvanično. Hvala vam puno. Imate li možda neko od, rekli ste nekako generalno neke stvari, ste, hvala vam na pohvalama i ja i u Tamarino, ona će sada da bude skromna i u svoje, i ja ću da budem skromna. Ja ću prosto biti srećna. Ali ja sam gledao na sat, minut i po ste nas hvalili, svaka čast, kako ste to sročili. Minut i po, ali ajde ovako, da vam damo sad šansu, da iskoristite priliku što je Tamara Jurenić ovde sa nama. Da li postoji nešto što možda vas direktno i ne tišti, ali osim ovih stvari koje ste čačnuli, tih ugovora o radu, da li postoji nešto što vas kopka, što biste volili da znate, evo iz prve ruke da saznamo? Iskreno da vam kažem, nemam neke imovine, vi ste srećan čovjek. Nemam te glavobolje što vodi Tamara, ali to stalno pratim. Hvala vam veliko. Hvala puno na uključenju i želim vam da budete vi dalje sa nama i uvek ćete nešto da nađete interesantno kad je ova televizija, pre svega naša televizija u pitanju. Ovaj osmeh koji mi je gospodin izazvao u ovim komentarima, toliko je iskren. Ja se toliko radujem kad čujem ovako lepe priče i kad čujem da smo pogodili, da to njima odgovara, da se to njima sviđa. Ne postoji materijalna nadoknada koja menja ovaj osjećaj. E sad ovako, ovaj program preuzima direktno BN televizija, Novi televizija iz Herceg Novog i gledamo se regionalno, a boga mi ovo direktno satelitom ide i gledaju nas ljudi čak i u Australiji, Kanadi. Jedan se gospodin javio iz Ohaja u 5 ujutru, kod njih je bilo kad se javio i tako dalje i tako dalje. Nekako budimo pažnju čak i tamo na long distance, ali ono što želim sada da pitam jeste koliko su sve to aktualne teme, da li se dotičete i tema u emisiji koje se tiču i naše dijaspore? Do sada nismo, ali to ne znači da nećemo. Prosto nismo do ovog momenta imali priliku da se time bavimo, jer nam je bilo puno ovih prioritetnijih tema koji se tiču naših državljana. Drugo, apsolutno nijednog momenta se ne pokušavam da zanemarim našu dijasporu, ali oni, hvala dragom Bogu, imaju uslove da odu kod advokata, pravnika i da se posavetuju o svemu onome što ih tišti i što ih interesuje. Ova emisija je prevashodno namenjena ljudima koji, nažalost, ne mogu sebi da priušte da potroše nekoliko desetina hiljada dinara i da odu na kvalitetno pravno savjetovanje, ali u jednoj od emisija sigurno ćemo se baviti pravima naših ljudi iz dijaspore, zato što kod njih je konkretno na zajednička stvar ostvarivanje prava na dokumenta, na putne isprave, kome se oni obraćaju kada dolaze ovde, da li imaju pravo na dvojno državljanstvo, šta se dešava ako izgube naše, a dobiju samo njihovo. Tako da ima tu puno stvari kojima treba da se pozabavimo, ali prosto mi eto oni do sada nisu bili u tom vrhu prioriteta samo iz razloga što oni mogu sebi da priušte kvalitetan savjet bez uključenja u emisiju. To je pitanje koje sam ja spremio. Ono ima radni naziv vrzino kolo. A to vrzino kolo, to ću da povestim, ali odmah posle vas, naravno da imate prednost, prioritet kako god, iskoristite šansu u šesnestercu, odakle vi zovete? Dobar dan, poštovanje. Zovem iz Murtenice. Iz? Gospođo Jurin. Jurenić. Ja vama, Jurinić, Tamara, ja vama skidam kapu. Redovno vas gledam, a posebno sam fascinirana sa
vašim kolegom Simićem, koji je predivan čovek, ima svoju kancelariju advokatsku i daje besplatno savete i veoma su humani svi, tako da se zna. Inače, gosti su vam divni. Hvala. Emisije na našoj televiziji su divne, ali evo, daću vam jedan predlog, pošto ste vi u advokaturi i veoma ste obrazovani, nisam zadovoljna sa izmenom porodičnih zakona. U kom delu? U kom delu. Ranije je postojala bračna zajednica, ako ne živite 2 godine zajedno, dobro, imate pravo na raskid. Znači, sada po novim nekim zakonima i papirologiji, dečija suza je veoma teška, a nema nikakvih problema. Teško se dolazi do glave, odnosno do ministarstva. Jako teško, idete od jednog do drugog i ne možete ostvariti svoje legalno pravo. Eto toliko, ja vam želim sreću, zdravlje i pameti dalje, jer zaista je naša televizija i sve emisije, ali vi ponedeljkom ne ispuštate. Neši Pavloviću srdačan pozdrav. I opet kažem, svaka dečija suza je teška. Znači, baviti se više sa porodicom i gledati realno. Hvala vam puno na uključenju. Ja, ako mi dozvoljavaš. Moram prvo da se zahvalim gospođi što je pohvalila emisiju i što je pohvalila naše goste koji u njoj gostuju. Ja sam oduševljena. Prvo su ne samo stručni, nego su i vrlo društveno odgovorni i zaista su ljudi koji svoje vreme, svoje znanje, ali bez trunke zadrške dele i ne samo sa našim gledaocima, nego i sa ljudima van emisije, spremni su da odvoje i svoju energiju i svoje vreme i da pro bono savjetuju ljude, što je zaista za pohvalu. Ovaj drugi deo koji je gospođa navela, ja sam za razliku od nje, po struci sam pravnik, ja sam za razliku od nje, mi smo ranije imali zakon o braku i porodičnim odnosima, sada imamo porodični zakonik. Puno smo mi stvari unapredili novim zakonom o porodici i ne znam, zato sam i pitala gospođu kojim konkretno odredbama nije zadovoljna i u kom delu, zato što je puno poboljšanja u odnosu na ranija rešenja. Evo konkretno jedno od meni najvažnijih poboljšanja, što je vanbračna zajednica u celosti izjednačena sa bračnom. Prosto taj više dokument kao takav nije presudan u ostvarivanju nekih prava koji se tiču i starateljstva nad decom i podele zajedničke imovine i svega onoga što u nekom trenutku se postavi kao važno. Tako da žao mi je što nisam stvarno dobro razumela gospođu. Pominjala je deo koji se tiče dece, ali nisam najbolje razumela u kom delu joj se ne sviđaju odredbe novog porodičnog zakonika. Pošto već gleda emisiju u Pravom u centar, volela bih da nam se javi večeras ili sljedećeg ponedeljka, da nam malo bolje objasni na što konkretno misli. U najgorem slučaju, ako ne možemo da rešimo stvar ovako ad hoc, možemo i da pokrenemo neku inicijativu za izmenu tog dela zakona za koje, ako budemo utvrdili da je stvarno besmislen i ne proizvodi pravno dejstvo koje bi trebao, možemo i da menjamo. Nisu zakoni kao takvi apsolutno nepromenjivi, mislim, nije to ništa sporno. Ja ću sada da vas zamolim da mi date šansu da ja postavim moje pitanje koje nazivamo vrzino kolo. Tiče se sljedećem. Ajmo, recimo da je rad u pitanju. Napravljena nepravda, velika nepravda. Ljudi su ili otpušteni ili prestao neki odnos. Ostali su dužni pare, recimo 14, 15, 20 plata. Dođe do tužbe, ne dođe u stvari do tužbe. Zašto? Zato što taj koji je to doživao nema para da pokrene. Tako je, firma, međutim, nestaje i to jeste primjer života, nije ni bitno ko ni šta, ali znam da se to dogodilo. Jednostavno, u tom trenutku čovjek nema novac, nema odakle da pokrene, to sve košta i to dobre pare košta, ta taksa, sudska pokretanje, čitave priče, izlazak eventualnog advokata na ročište i tako dalje, tako dalje. Kako to, da li to postoje, evo, pomenuli si neke besplatne savete, međutim, savjet je jedno. Jasno, a izrada podnesaka nešto drugo, slažem se. Kako to vrzino kolo sada
Jer malo je, ima u Americi ljudi koji malte na ulici ordiniraju, čekaju da se desi nešto, da bi onda došli i rekli, evo, ja nudim svoje usluge, pa ako naplatimo... Procenat, jesno. Tako je, na procenat. Da li taj sistem može da profunkcioniš ovde, da bi se pomoglo ljudima koji nemaju para da krenu to? Taj sistem ovde, boga mi, naš uveliko funkcioniše, samo je takvih advokata neuporedivo manje, zato što je to ne samo da je podela rizika, nego je čak i jedna vrsta kreditiranja samog svog klijenta, jer neke stvari ne trpe odlaganja. Sudsku taksu morate da platite u određenom trenutku. Znači, neko mora da je plati. Da, bez obzira na vaš dogovor sa advokatom, da li ćete ga plaćati po AT tarifi koja ide s ročišta na ročište po podnesku i ostalo, ili ste se dogovorili da se naplata njegove usluge izvrši po dobijenju sudskog spora. Pored toga što radite tu disperziju rizika, delite sa advokatom rizik i izvesno samog sudskog postupka, on u nekom trenutku treba faktički da snosi vaše takse jer vi za njih nemate sredstava. A nisu ni advokati, postoji jedna predrasuda advokatima da oni zarađuju ne znam koliko hiljada evra mesečno, to nije uvek tačno. Naravno da u svakoj profesiji ima i onih plaćenih i onih manje plaćenih, dobar deo advokata radi za 1000-1500 evra mesečno, da on ne može odatle da izdvoji, da finansira vaše takse. Tako da u tom kontekstu ima takvih advokata. Ima li, da li postoji, ja se izvinjam što te prekidam, da li postoji spisak ili lista ili kako god? Ne. Da se zna ko to može da... Da identifikujemo ko su ti ljudi, ne. Prosto se sve svodi na jedno istraživački jedan rad, gde vi se obraćate advokatu da advokatu dok ne naiđete na ono koje je na to. Zato što advokati pod broj 1 ne smiju da se reklamiraju. Pod broj 1. To je prosto zakonom zabranjeno. A onda, a samim tim, ako bismo mi sad objavili spisak i rekli, evo, Pera mi kaže i kao oni su svi raspoloženi da rade na takav način, to jeste vrsta reklame i isticanja njih u prvi plan. Znači moraš da zoveš, da pitaš, da informiš, da kažeš svoj problem pa da vidiš da li... Tačno. Ali, kad govorimo o tome da neko nije primio 14 meseci platu, za tih 14 meseci ima mogućnost da izrovari ovog advokata o kom pričam, ali da? Da. Znači, početi na vreme. Počnete već čim to 2-3 meseca ne funkcioniše, lagano krenete da se informišete, da lagano ulazite u tematiku i to. Vlada kaže to što kaže. Ja tebi u tvojoj emisiji... Sad bi ja nešto rekla, ne smijem shvatit ćemo pogrešno. Vlada žuri. Vlada možda previše žuri, ali Vlado, nemoj da kočiš. Samo ti tako hrabro i dalje. Kogod da nešto misli dvosmisleno, jeste. Ajmo sad ovako. Hvala ti puno što si došla. Nemo, na čemu, bilo mi je zadovoljstvo. Stvarno mi proletelo, kao da sam 10 minut. Zadovoljstvo je, the pleasure was mine. Ok, thank you. Hvala puno. Večeras, u koje vreme? U 18.30. Čuli ste Pravo Centar, Tamara Jurinić, 18.30. Naša televizija, naša jedina, naša prava, naš crta televizija. Idu vesti, pa se onda družimo sa Milovanom Zdravkovićem, koji će nam pričati o Bitefu, o predavanju jednom specijalnom, tiče se Zemu, na pozorišnju. Ajmo, kultura. Kultura, sa velikim K i svim ostalim slovima iza. Jeste.